Idemo do Zrenjanina. Marija Nađ je najstarija volonterka Zrenjaninskog Crvenog krsta. Ta 80-godišnja Zrenjaninka aktivna je u svim akcijama Crvenog krsta u gradu. Da, sa njom je sada Tanja Krunić. Idemo uživo do nje. Tanja, reci nam koliko je dugo Marija uključena u volonterski rad i da li i dalje nastavlja da pomaže. Da, dobro jutro ovde iz doma moje sagovornice. 57 godina Marija Nađ je volonterka i šta ona planira i da li planira da nastavi dalje, to ćemo pitati nju. Ovoga jutra smo, kao što rekao, u njenom domu, ali ja bih najpre volela da čujem kako je ona zapravo počela. Dobro jutro, Marija. Dobro jutro. Kako ste se vi odlučili zapravo da se uključite u volonterski rad? To je bilo pre 57 godina. Odlučila sam se posle zemljotresa u Skoplju. To je bilo 1963. godine, posle onog strašnog razaranja. Bilo je vrlo mnogo zatrpanih, umrlih, nestalih. I onda sam osetila da treba nešto da uradim. Tako. I šta ću da uradim? Našla sam društvo i počela sam razne akcije. Kada smo već kod akcija, mnogo bi bilo, sada i mnogo bi nam vremena trebalo da nabavimo sve u kojima ste učestvovali, ali koje su to za vas bile najvažnije? Bilo je puno. Mogla bi 15, ali ukratko ću. Bilo je najpre dobrovoljno davalaštvo krvi. Organizovali smo ispred Doma zdravlja, gde sam ja radila, dobrovoljno davanje krvi 2 puta godišnje. Posle toga smo brigu o starima. Pa smo brigu o socijalno ugroženima. Onda 1995. kad je bilo izbeglištvo, prihvatni centar u Zrenjaninu, tamo sam dežurala 10 dana. Od radne organizacije sam dobila slobodne dane, plaćeno odsustvo. Dalje, 1991. Proglašen je dan starih. I kod nas u Zrenjaninu, mada i dotle se vodilo briga o starima, 2022. se program brige o starima organizuje. I onda smo išli 2 puta mesečno u gerontološki centar, gde smo obilazili samice i samce koji su bili tamo, čija su deca ili sasvim na kraju Jugoslavije ili u inostranstvo. Mnogo je akcija bilo. Da li ste i dalje planirali da nastavite svoj volonterski rad i da li ste i dalje uključeni u te akcije? I negde, kako je vaša poruka mladim volonterima? Znamo da ih u Zrenjaninu ima dosta u Crvenom krstu. Pa moja poruka je da je ponos biti volonter Crvenog krsta. Ja sam veoma ponosna što i danas mogu da radim i da ih pratim. Da vam kažem, starost, to dolazi, hteli mi to ili ne, to ne treba se plašiti. To je ponos, to je iskustvo za ono što smo mi radili u svom domu, na radnom mestu, sa komšijama, sa prijateljima, da treba da pokažemo onima koji su sami da treba živeti, da treba i da dalje da rade i da ostanu što više u svom domu. Planirate vi dalje da se bavite volonterskim radom? Da, da. I sad, evo, malo nas je ometala ova korona, ova pošast, ali i dalje planiram. Vi ste ovde u mesnoj organizaciji, ovde u naselju Bageš u kojem živite. Da, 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 da. Koje su tu aktivnosti, evo samo u jednoj rečenici, koje su tu najvažnije aktivnosti koje ovde radite? Momentalno je samo dobrovoljno davanje krvi, to dolaze iz Novog Sada, a za kratko smo ukinuli podela polovne garderobe. Mnogo vam hvala. Nadam se da ćemo se vidjeti na terenu, da zabeležimo i to na koji način vi pomažete konkretno
u poslu kada ste. Hvala vam mnogo što ste nas primili ovoga jutra. Čuli smo šta kaže Marija i koje su njene poruke mladima. Evo kad smo kod mladih, samo i podatak da najmlađa volonterka u Zrenjaninskom Crvenom krstu ima 13 godina, a da su volonteri Zrenjaninskog Crvenog krsta tokom 2021. ostvarili 54.000 radnih sati. Eto, toliko za ovo javljanje. Vidimo se mi posle 8 ponovo sa našom sledećom temom. Studio. Da, da, Marija, svaka čast za Mariju, a bila je ovo naša Tanja Krunić koja je sa njom razgovarala.